Dobar dan, počinju Beograda na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Na sredini smo sedmice, sreda je 16. novembar i danas Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave Đurđic, svi vi koji slavite srećna slava. Danas se obeležava i Svetski dan tolerancije, pričat ćemo i o tome. Opšta bolnica Pirota dobila je jednu značajnu donaciju za ginekološko-akušarsko odeljenje, govorit ćemo i o tome, a u goste nam dolazi Jovan Mijalković, predsjednik Saveza samostalnog sindikata u Pirotu, ali nam u goste još dolazi i Dejan Kila Janošević. On će promovisati svoj prvi album. Danas počinje međunarodno otvoreno prvenstvo Centralne Srbije u šahu, koje će trajati sve do 23. novembra. Tako da ćemo govoriti i o tome. I mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Vreme za gosta, moj prvi današnji gost je Jovan Mijalković, predsednik Saveza samostalnog sindikata PIRT. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan svima vama u studiju, dobar dan gledalcima Pi kanala i svim građanima Pirotskog okruga. Jedno pismo, tako, juče ste uputili, kome i sa kojom molbom? Ovako, 9. novembra održana je sednica predsedništva Saveza samostalnih sindikata u Beogradu. To je gradna sednica gde je donešena odluka da svi sindikati, znači samostalni sindikati, savezi samostalnih sindikata na teritorijama i svi granski sindikati u Republici Srbiji pošalju dopise, odnosno pisma predsedniku Republike i predsednici vlade. Jer glavni razlog je ovaj nepovoljan socijalno-materijalni položaj koji se zahuktao i kome se ne vidi kraj. Inflacija je međugodišnje 15%, oktobar ove godine u odnosu na oktobar prošle godine, odnosno 13,5% od 1. januara ove godine pa do 31. oktobra. Sve se teže živi u Srbiji. Minimalac koji je donesen prošle godine, odnosno ove godine za narednu godinu, od 14,3% je već anuliran. To je prvi naš zahtev. Mi smo napisali pismo juče, objavljeno je na sajtu Saveza samostalnih sindikata. I prvi zahtev je da se pristupi ponovnim pregovorima, jer ovo povećanje koje još nije stupilo na snagu, stupa tek u januaru 23. godine, je anulirano. Savez samostalnih sindikata grada Pirota je posredstvom Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota inicirao da se za platu, odnosno za minimalac, pregovara dva puta godišnje u godinama krize, a može i to da se ustali kao što je nekada bilo. Naš zahtev je svakako da se što pre pristupi novim pregovorima. Drugi naš zahtev je... Šest ih imate, ali tako? Šest. Drugi naš zahtev je da se konačno izjednači iznos potrošačke korpe sa iznosom minimalne zarade, što je inicirao Savez samostalnih sindikata Srbije 2018. To je trebalo da stupi na snagu 1. januara ove godine, međutim, to je prolongirano do daljnjeg. To je naš drugi zahtev. Jer naši građani, 350.000 naših građana primaju minimalac, a zamislite koliko je to porodica koja žive u siromaštvu. Treći zahtev je da se čujeni oni koeficijenti koji su zastupljeni u javnom sektoru, znači u koeficijente ugrađen iznos toplog obroka i regresa, to je odrađeno 2001. godine, pa je to funkcionisalo u prvo vreme, međutim, plate su obezvređene maksimalno, tako da radnici koji rade u javnom sektoru, a to su oni pomoćni radnici, to su domari, vozači, kuvarice i drugo pomoćno osoblje, kada se izmnoži koeficijent sa osnovnom cenom rada, njihov iznos je ispod minimalne zarade, pa im se vrši doplata. Tim što se vrši doplata, minimalna zarada je zarada za rad u toku meseca bez toplog obroka i regresa. Znači, veliki broj ljudi ne prima topli obrok i regres. To isto nije pravilno ni sa onim ljudima koji su iznad minimalca, a topli obrok i regres po zakonu treba da se iskažu novčano, da se to vidi koliko je. Videli smo na televiziji
izgubili su ti radnici koji su tužili, izgubili su te sudske procese i u obavezi su da plate sudske troškove u prosjeku po 90.000 dinara svako od njih. Bili su protesti u Beogradu u subotu, pre četiri dana, bili su protesti, međutim, ovo sindikati su se uključili u celu priču i želimo da ih zaštitimo. Sada da kažem još ovo, znači, pošto smo dotakli ovu temu, u petak, 18. novembra, održat će se javni skup u organizaciji sindikata predškolskih ustanova, to su vrtići, posle kojeg će predati peticiju Vlade Republike Srbije sa 30.000 potpisa da se konačno promeni uredba o koeficijentima u javnom sektoru. Znači, sindikati ne sede skrštenih ruku, krenulo smo jednu priču, jer stvarno je situacija teška. Onda imamo četvrti zahtev, to je da se konačno krene u onu priču o kaznenim poenima, da se izmeni taj zakon, jer evo ja ću pročitati šta smo mi napisali u vezi situacije u Pirotu. Mi smo rekli ovako, kako je u Pirotu zastupljena gumarska industrija, fabrike Tigar Tires i Tigar AD, sa preko 5.000 zaposlenih, a gumarska industrija pripada grani hemije, rad u ovim fabrikama i pored svih mera zaštite, uz negativan uticaj hemikalija, fizički je naporan, te se većina zaposlenih odlučuje za odlazak u prevremenu starosnu penziju pre navršenih 65 godina života. Zbog toga se na iznos njihove penzije primenjuju kazneni poeni, što ih dovodi u nepovoljan materijalni položaj. To su isto tražili metalci, znači grana metala, jer i rudari, normalno, težak je rad u metalskoj industriji, ljudi se odlučuju sa 60 godina da odu u penziju, onda imaju 20% umanjenja. I ono što je sindikat tražio, neko srednje rešenje, da kazneni poeni traju do 65. godine, od 60. do 65. ali posle navrši 65 godina, da zaposleni primaju onakvu penziju kakvu su zaslužili tokom svoga rada. I to nije dobro, jer vi za 5 godina otplatite jedan, evo u proseku 8.000 ako se odbije mesečno, vi otplatite jedan kredit od 480.000 dinara, od pola miliona. Znači, to ispada da je kredit, ne kredit, nego to je nešto što se uzima koje vi uopšte te pare i ne koristite. Ali ovo je bolje što mi predlažemo od onog što je trenutno na snazi, trajno umanjenje. Imamo i zahtev da se izmeni dopuna člana 257 zakona u odeljku kolektivni ugovori. Mi danas imamo granske kolektivne ugovore samo u javnom sektoru. U prosveti, predškolci, kultura, uprava, pravosuđe i tome slično, jer tada sindikati pregovaraju direktno sa ministarstvima. Ministarstvo pravde pregovara sa sindikatom pravosuđa ili sindikat prosvete pregovara sa ministarstvom prosvete. I tu su potpisani granci. Međutim, u realnom sektoru, tu gde su fabrike, rudnici i ostalo, vi pregovarate sa reprezentativnom unijom poslodavaca. Zakon je izmenjen i onda je doslovce rečeno da vi možete da pregovarate, odnosno da imate prošireno dejstvo samo ako je u toj uniji poslodavaca učlanjeno najmanje 50% svih poslodavaca iz te grane. Ako je grana hemije, znači 50% hemijskih fabrika, industrije i tako dalje, odnosno njihovi predstavnici treba da budu učlanjeni da bi pregovarali da bi dobili prošireno dejstvo. Toga nema. Ni u jednoj grani poslodavci ne rade učlanjeni u uniju poslodavaca i mi nemamo s kime da pregovaramo. Zahtjev je da se smanji cenzus, kao što ranije je bilo, nije bilo ograničeno cenzus, mogu njih da budu i 3%. I onda mi pregovaramo sa njima, dogovorimo kolektivni ugovor. Nakon toga ministar potpisuje prošireno dejstvo koje obavezuje sve ostale poslodavce, da oni ne moraju da budu članovi unije poslodavaca. To se ne sviđa stranim investitorima, ne sviđa se ni našim ovim poslodavcima, jer praktično oni kažu vi nama namećete nešto što mi ne želimo. Ali žele radnici. Radnici su ti koji donose dohodak, radnici su ti koji obezbeđuju i kapital i poslodavcima i obezbeđuju pare za svoj normalan život. To je ono što tražimo. I poslednje koje smo zatražili, to je član 188 zakona o radu, zaštita zaposlenih zbog sindikalnih aktivnosti. Znači, mora se to izmeni. Jer mi u Pirotskom okrugu, to je poznato, imali smo jaku tekstilnu industriju,
koja je nažalost u godinama tranzicije propala, otišla u stečaj, to nije samo 1. maj, tu je bio i Galantex i Pirotex i dole budućnost i tako dalje. Sada su u nekoliko poslednjih godina, možda zadnju deceniju, pojavili se novi poslodavci i jednostrani i naši, mi tamo ne možemo da osnovimo sindikat, ne samo mi, nego bilo kakav sindikat, ne možemo samo mi, to je Nezavisnost, to je SNS, to je Sloga i ostali sindikati, jer zaposleni ne žele da se sindikalno angažuju, bojeći se otkaza. U firmama gde nemamo sindikate, ne samo u tim, što sam napomenuo, tekstilna industrija i to, nego u celoj Srbiji, to pošast, slušam to na sednicama Saveza, je problem da, da se sindikati organizuju i tamo se krše zakoni. Prvenstveno zakon o radu, zakon o socijalnoj zaštiti, zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju i ostalo. Dešava se da se ne overuju knjižice, ne overavaju knjižice, a tamo radnici rade posredstvom agencija, a najgore je varijanta kada radnici rade na osnovu ovog zakona uredbe o privremenim i povremenim poslovima, gde svakako nemaju nikakva prava i možda imaju nešto minimalno, ali tu nastaje veliki problem. Da li se promenila situacija kod nas? To smo više puta pričali što se tiče ovih manjih kompanija. Kada im kažete da naprave sindikat, da možete da reagujete i vi. A što se toga tiče, znači to je status quo. Ne žele se baviti sindikatom, boje se toga. Onda zašto vam se javljaju? Ali u zadnje vreme ređe dolazi, jer mi reagujemo, stalno pričamo to u medijima. To se angažovala inspekcija rada, jer tamo gde nema sindikata, to je posao za inspekciju rada. Jeste inspekcija rada i tamo gde ima sindikata, treba da reaguje ako ima nepravilnosti. To stoji. Znači od toga se ne beži. Ali za sada u poslednjih nekoliko meseci nisam imao pritužbe, mada ja ne mogu da reagujem direktno, jedino mogu onako indirektno da pozovem inspektorat i da oni jednostavno odu po nekoj službenoj dužnosti da ustanove da li su tvrdnje tačne. Znači, rešenje je formiranje sindikata i onda opet mogu da ostvare svoja prava na bolji način, na lakši. Tako je, znači, sindikat mora da postoji kakav takav, znači mora da ga ima. Ja sam to i poslodavcem jednom rekao na jednom njihovom skupu, dozvolite da se osnuje sindikat kod vas, lakše ćete voditi firmu ako imate s kim da pregovarate i da vam ukaže na neke vaše propuste. A u suštini poslodavci kažu, mi ne branimo nikom, neka svako osnuje sindikat. Ali ima gro primjera u Srbiji da ako sindikalista jednostavno počne svakako savjesno da radi svoj posao, što im je obaveza da dobije otkaz. Mi smo prošle godine, ove godine, u stvari ne prošle, ove godine, za 1. maj protestovali ispred fabrike Jura u Leskovcu, zato što je sindikalista suspendovan, bio je na 20-30% one zakonske plate i traženo od njega da plati 25 miliona dolara, jer po mišljenju poslodavca naneo je štetu svojoj firmi. Toga se boje naši ljudi, zato želimo da se izmeni ta odredba, član 188, jer sindikalista za svoj sindikalni rad mora da bude maksimalno zaštićen. Jer ako toga nemate, nema ko da se bavi sindikalnim poslom. To je ta peta, šesta tačka. Šesta. U stvari isti su problemi, ali su različiti zahtevi, je li tako, sindikata? Nisu svi isti? Pa ovako, uglavnom se svi slažemo oko novih pregovora za minimalac. Znači, to je to i ova zaštita sindikata. Gledajte, iz javnog sektora insistiraju na koeficijentima, iz realnog sektora svakako na kolektivnim ugovorima i na ovoj ukidanju tih kaznenih poena za odlazak u penziju. Tu smo, znači, to su ti gorući problemi. E sad, šta mi tražimo? Znači, ono, na kraju pisma piše, vraćamo vam se sa zahtevom da se održi jedan, a po potrebi i više sastanaka, problemi su kompleksni, predsednika Republike, znači sindikata sa predsednikom Republike, sa predsednicom vlade i sa svim relevantnim institucijama u Srbiji na hitnom i donošenje odluka na hitnom rešavanju problema i pronalaženju izlaza iz ove teške socijalno-materijalne situacije u kojoj se nalaze građani Srbije. To je zahtev u svim pismima. Znači, da se to odradi. Dalje, ono što mogu da kažem na kraju, za 6. decembar tada bi trebalo odgovor da dobijete, je zakazano veće
odgovor treba ranije. 6. decembra je zakazano veće Saveza samostalnih sindikata Srbije, gde ćemo doneti odluku o daljem djelovanju i o daljim metodama borbe. Nama zakon o radu omogućava i radikalnije metode. Znači, mi ovo pokušavamo sada ovako diplomatijom, ali vidjet ćemo kako ćemo dalje. Dobro, onda se čujemo i nadam se vidimo početkom decembra da nam kažete kakav ste odgovor dobili i da li će to u stvari prisustvovati sastanku. Pa napravit ću se, ja ću biti na sastanku, sastanku veća, međutim delegacija koja se bude napravila bit će na najvišem državnom sindikalnom nivou, znači da će biti ljudi koji su u vrhu sindikata i eksperti, normalno mi u Savezu sindikata imamo ljudi iz struke, imamo pravnike, ekonomiste, politikologe i druge branše. Hvala vam na svim ovim informacijama i hvala na gostovanju i razgovoru. Hvala i vama. Čuli smo pesmu Tebi pripadam Dejana Kilata Janoševića, koji je i moj današnji gost. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Pozdrav svima vama u studiju, svim gledocima. Pikanal. Da, čuli smo i videli spot Tebi pripadam. To je u stvari prva pesma od 8 na vašem prvom albumu koji je izdao PGP RTS pre nešto više od 2 meseca. Tako je. Jeste zadovoljni? Jesam, naravno. Veliko zadovoljstvo jer se dugo pripremao album, neke pesme su, par pesama je snimljeno još u periodu od 2013. do 2016. Snimao sam i neke nove pesme, imam dva dueta na albumu, jedan duet sa Anom Stefanović, ćerkom našeg poznatog i dobrog pevača Bobe Stefanovića, koja je inače pijanistkinja, pevačica, pesma se zove Ptica, i drugi duet je sa koleginicom Ivanom Ćosić. Spot ovaj koji smo sada videli, rekli ste mi da ste snimali u okolini Vršca. To je tako, je to u stvari između Deliblatske peščare i Vršca. Ja sad ne mogu tačno da se setim naziv tog mesta, ali ja sam čuo da imaju divnu prirodu i nekako moja ideja kad sam razmišljao o lokaciji za snimanje spota je upravo bila da to bude priroda, da to bude onako otvoren prostor, i eto, nekako na tome sam insistirao. Tako da mislim da smo uradili pravu stvar i da smo našli u stvari jako lep ambijent, lepu lokaciju i ambijent za spot. Jeste. I kako izgleda u stvari snimanje spota? Pa snimanje spota izgleda naporno. Ako možete da se lepo naspavate dan pre, pošto se sutradan rano ustaje, pripreme, oprema, garderoba, odlazak do lokacije, i snimanje spota u stvari traje ceo dan. Ovde videli smo jul mesec, ali tako, bilo je tako mnogo stepeni. Tako je, ali bukvalno od ujutru do uveče se snimaju kadrovi, ide ponavljanje cele pesme, strofa, refrena, znači sve ono što treba snimatelj i montažer da ima, dovoljno materijala da bi posle on to mogao u montaži da sređuje, da krati, da već pravi od toga onako dobar i lep finalni proizvod. Saradnici na spotu su u stvari vaši prijatelji, koga smo sve videli? Pa naši, mislim, moji prijatelji i moje kolege, naravno. Evo, baš u Tebi pripadam Ana Stefanović u spotu, Vlada Jovanov za bubnjevima, Zoran Veljković gitara, devojka koja se pojavljaju u tri moje spota, ja kažem one moje zaštitno lice prvog albuma, Lara Marin. Pesmu, muziku i tekst za Tebi pripadam je radila Biljana Obradović Biksi. Pesma je snimljena u studiju Aleksandra Kovačevića. Inače, 8 pesama sa albuma, tako je. Sve pesme su snimljene u 3 studija. U studiju Aleksandra Kovačevića, u studiju Dejana Đurovića i u studiju Dušana Dude Bezohi. To je stvari ta ekipa, oni su radili na albumu. Tako je, oni su radili
taj muziku, aranžman, snimanje, mastering. Tu je naravno Slađana Kovačević radila je tekst, Dejan Đurović, Zoran Jozijan Česki, Milan Petrović, Irena Blagović je pevala back vokale, draga koleginica, ovaj, u dve pesme, U ljubav verujem i Tvoj pogled. Tako da stvarno imam puno, puno saradnika. Ako nekog i zaboravim, ovako, ja se izvinjavam. Osam pesama, evo, čuli smo, ovo je baš letnja, brža, ali rekli ste mi da ima i umerenih balada takođe. Tako je, tako ima ovako umeren tempo, nešto između brzih pesama i klasičnih balada, i tu su dve balade, U ljubav verujem, koja je meni jako draga, i Tvoj pogled. Koja je najdraža, jel imate? Pa nemam. Sigurno. Da, nemam, stvarno svaka od pesama je na svoj način drag. Sa moje strane odabrana, otpevana, i stvarno su mi sve drage. Da kažem da eto, to je pop album sa primesama funkija, smooth jazza. Prosto muzički je to nešto kako ja doživljavam muziku. Stilski je ono što ja volim da slušam, što ja volim da pevam. I eto, u tom maniru i jeste moj album i neki stil koji ja volim. Ovo jeste vaš prvi, izvolite. Da, kažem koji ja volim da pevam, da izvodim, što tuđe stvari, što, eto, autorski rad. To je taj neki miris i taj neki fazon koji ja volim. Da, ja sam htjela da kažem da u stvari i da podsjetim naše gledalce, s obzirom to da znaju da ste vi Piroćanci, da pratimo vaš rad. Da, naravno. Prvi album, ali pre nekoliko godina vi ste spremili još jedan album koji samo, eto, čeka. Da, igrom slučaja on je izdat, on je 2006. Hteo je, naravno, bio sam isto PGP, oni su bili spremni da izdaju, međutim ja nisam bio u mogućnosti da taj album dovedem i privršim kraju u smislu izdanja. Ali su pesme tu koje ste vi pisali, tako da... Da, naravno, moći ću eventualno da iskoristim te pesme, tekstove za neke naredne projekte. Naravno, planiram i dalje posle ovog prvog albuma da snimam, da radim, ali kažem, prosto sve ove godine pevanja, bavljanja muzikom, ideja mi je prvenstveno bila da neku svoju emociju, svoj doživljaj, svoj glas, svoj način pevanja pretočim u pesme, u jedan album, i taj album je Trenutak ljubavi. Da, i baš i lep naziv, i lepo ste odebrali što je prva pesma Tebi pripada. Da, pa ja mislim da jesam, nadam se da jesam. Gde trenutno nastupate, gde ste, gde možemo? Da, trenutno petkom sam u restoranu Reka sa Balkan Express bendom, sa njima najviše i nastupam. Jedan sjajan bend, zaista, meni dragi ljudi, profesionalci, prijatelji, tako da pravo je uživanje raditi sa njima. Baš smo nastupali pre neki dan ovde u Pirotu zajedno, tako da eto, meni je trenutno je to što se tiče nekih stalnih svirki. Radimo dosta privatnih stvari u smislu eventa, rođendani, firme, tako, i svadbe, naravno, svašta nešto, veselja, tako je, onako, ali sve umereno. Sve umereno, lepo, dozirano, onako da kažem. Smisleno, prosto. Sada ste ovde, a znamo da ste 7 godina, ali tako, 2014. do 2021. godine bili na kruzeru, i kada sam vas pitala gde ste sve bili, rekli ste mi bolje da mi kažete gde niste. Tako je, pa da. Pa eto, ponovit ću, prvo jedno lepo iskustvo, jedno divno iskustvo, divan je bio odziv ljudi na nas, na to šta smo mi svirali, radili. Pravo je zadovoljstvo bilo proći, videti sve te zemlje, sve te kontinente.
Eto da kažem, znači nismo, veliki deo sveta sam video prošao, nismo bili na Novom Zelandu, nismo videli Južnu Ameriku, Australiju, eto te neke, to je to. Ostalo smo videli. Pa, veliki deo, da kažem, stvarno imao sam prilike svaka da proputujem i da vidim te ta lepa mesta, egzotična, neka lepa, neka malo manje lepa, ali eto, svaka zemlja, svaki kontinent ima neku svoju autentičnost i draži. To je stvarno veliko bogatstvo. Imati priliku da upoznaš tu neku drugačiju kulturu, mislim, da ne kažem drugačije ljude, jer svi smo ljudi i svi ljudi žive negde i svi imamo, naravno, ljudi kao ljudi imamo iste želje, iste htenja, isti način funkcionisanja, ali je to veliko bogatstvo zaista. Ali ste mi rekli da ipak da je najlepše kada nastupate u Srbiji. Pa jeste, stvarno, mislim, to nije ona priča fraza, da. I fraza kao najlepše kući, zaista mislim da to jeste. Treba, naravno, kad čovjek ima mogućnosti za to, treba što više putovati, videti, na kraju krajeva ta promena, da malo odeš od kuće, da promeniš grad, da promeniš sredinu, to mnogo znači. Ali definitivno, sa druge strane, nekako kuće je najlepše, sa porodicom, sa familijom, sa dragim ljudima. Ne znam, bar eto ja možda zato što sam se toliko naputovao da definitivno mnogo mi je lepo kući uopšte u Srbiji, tako zbog posla i dalje mi putujemo. Evo, skoro smo bili sa Balkan Express bendom, išli smo za Baden-Baden, uskoro idemo za Umag, trebalo bi u januaru da idemo u Italiju, tako da je lepo otići i raditi, ali naravno najlepše je vratiti se kući. Da li nastupate negde za Novu godinu? Da, baš sa Balkan Express bendom bit ćemo 31. za doček na Kalemegdanskoj terasi. O, lepo. Prelep jedan famozni prostor i jedan prelep restoran sa divnim pogledom. Eto. Odlično. Eto, ko je u Beogradu, on može da dođe. Naravno, izvolite. Biće nam zadovoljstvo. Do kada ste u Pirotu? Pa sutra se vraćamo, supruga i ja, pošto eto, sutra je za mene već radni dan, radno veče. Četvrtak, da. Da, sutra radim, preko sutra smo u Reci, tako da, eto. Bilo je kratko, ali lepo. Hvala vam mnogo na gostovanju i razgovoru. Hvala i vama na pozivu, baš sam uživao. Prijave za 10. sajam Pirotske peglane kobasice počinju danas. Proizvođači peglane kobasice mogu da se prijave do 1. decembra u prostorijama turističke organizacije Pirot. Prijava za ostale izlagače, koji će biti u hali Kej i ispred nje, biće od 15. do 25. decembra. Sajam će biti održan 28. i 29. januara naredne godine u sportskoj hali Kej. A Republička izborna komisija objavila je da je obrađeno 95% glasova i da su na izborima za članove Nacionalnog saveta Bugarske i Romske nacionalne manjine, za koje se glasalo u Pirotu, najveći broj glasova dobile liste, to smo mi, i Srbija za Rome. U posebnom biračkom spisku na teritoriji grada Pirota upisano je 679 pripadnika Bugarske nacionalne manjine i 1416 pripadnika Romske nacionalne manjine. A opšta bolnica Pirot dobila je donacije za ginekološko-akušersko odeljenje. Objavljeno je juče na konferenciji za novinare donacijom fondacije Ana i Vlade Divac od 350.000 dinara. Nabavljeni su novi aparati za odeljenje, a ekspozitura OTP banke u Pirotu donirala je 40 spavačica u vrednosti od 60.000 dinara. I o tome govorimo u nastavku.
Opšta bolnica u Pirotu donacijama se trudi da poboljša uslove na odeljenjima gde je to neophodno, rečeno je na konferenciji za novinare na kojoj su govorili direktor opšte bolnice Goran Petrović i načelnik službe ginekologije i akušerstva Vladan Đurov. Iz fondacije Ana i Vlade Divac donirano je za kupovinu aparata, a OTP banka predstavništvo u Pirotu donirala je sredstva za kupovinu 40 spavačica. Vrednost donacije Fondacije Ane i Vlade Divca je oko 350.000 dinara. Na tom im zahvaljujemo. Ovo je prvi put i prva saradnja da sa njima imamo kontakt. Nadamo se da će ta saradnja biti nastavljena i da ćemo u buduće dobiti dodatnu pomoć u skladu sa našim potrebama. Donacija je namenska, namenska je za odelenje tamo gde je najpotrebnije, jer svi mi znamo da nam je problem sa natalitetom broj 1, ne samo u Pirotu, nego i u celoj zemlji, i nadamo se da poboljšanjem uslova i dijagnostike omogućimo ženama da se osjećaju bezbednije, sigurnije i da što više pregleda obavimo na njima, samim tim da imamo što veći broj porođaja. Dobili smo jedan CTG aparat savremeni koji nam služi u praćenju trudnica, na patologiji trudnoće, praćenje trudnica u porođaju i u suštini praćenju stanja fetusa tokom porođaja, na osnovu čega se i donosi odluka o načinu završetka porođaja. Drugi aparat, to je suvi sterilizator za operacionu salu. Suvi sterilizator koristi za sterilizaciju instrumenta bez hemikalija, bez ičega, zato je vrlo koristan, kapacitet 80 litara i normalno spavačice koje su kod nas potrošni materijal, naročito u porodičstvu. Smanjenje nataliteta koji se beleži iz godine u godinu je podatak koji ozbiljno opominje da država, ali i lokalna samouprava moraju preduzeti konkretne mere. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1996. godine pozvala je države članice da 16. novembra obeleže Međunarodni dan tolerancije. Poziv je usledio u toku godine tolerancije Ujedinjenih nacija 1995. godine, koju je proglasila Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1993. godine na inicijativu UNESCO-a. Inače, tolerancija priznaje univerzalna ljudska prava i slobode drugih. A sa nama, odnosno sa mnom, danas u studiju je koleginica Marijana Vučić-Ćirić. Dobar dan, Marijana. Dobar dan. Ti si se bavila ovom temom, nije slučajno što čitam za toleranciju. Da li si ti tolerantna? Pa mogu slobodno da kažem da se trudim da budem tolerantna, ali u nekim situacijama baš i ne uspevam da tolerišem neke stvari, ali generalno smatram da je tolerancija umetnost življenja. Piroćanci nekako jesu bili otvoreni i rekli su da zadnjih godina smo postali manje tolerantni, ali da opet s druge strane nema mira i srećnog života bez tolerancije. Pa da onda da pogledamo šta su nam rekli u anketi. Može. Pa mislim da smo vrlo malo tolerantni. Da svako gleda sebe, da nema više ni simpatije, ni empatije među ljudima u ovoj borbi za svakodnevno preživljavanje. Neki žive vrlo lagodno, drugi kopaju po kontejnerima. Pre 20 godina nije tako bilo. Ili pre ovih ratova. Pa nismo tolerantni. Mislim, ja kao prvo nisam. A sad za narod nisam. Tolerantni smo. U kojim situacijama? Pa u sve. Puštamo, nek rade ljudi šta hoće i gotovo. A vi jeste konkretno to? Pa i ja sam, ja ne diram nikoga niti. Neka radi, nek me psuje, nek me, ja ga ne diram. Ne znam, pa u nekim konfliktima u školi nešto. I gde si to zapravo učio o toleranciji? Šta ti misliš? Pa u školi smo imali na času građanskog. U čemu to toleranciji? Pa ne znam, u strpljenju, u popuštanju. Jesmo, jesmo. A kao nacije jesmo tolerantni? Tolerantni. Pa do neba smo tolerantne, pa naravno. U čemu se ogleda ta tolerancija? Ta tolerancija ti je život. Ako nisi tolerantan, ništa nisi napravio.
Jel tako? U svemu praštaš da ti praštu i tako. Svima lepo po imeni. Svima lepo po imeni. Tolerišem svih i mene tolerišu svi. I hvala Bogu. Da. Drugo ništa. Od Boga zdravlja i tako. Da, evo jedna zanimljiva anketa. Čuli smo šta Pirođanci kažu o toleranciji, odlični su odgovori. Pa slažem se sa tim kako je sugrađanka rekla da su Pirođanci zapravo tolerantni do neba. Nego nisam stigla, Irena, da te pitam, jesi li ti tolerantna? Ja mislim da sam tolerantna, čak i nekad i što ne bi možda trebalo da toliko budem u pojedinim situacijama. Mislim da nije baš to toliko dobro, ali zato s druge strane znam da budem i vrlo nezgodna, iskreno, ali dobro, to je sada manje bitno. A koje si nam druge servisne informacije pripremila? Pa ovako, zbog radova na mreži danas će biti isključenje u vremenu od 8.30 do 15 sati u selima Ragodeš, Golem Del, Kruševica i Amerikanac. Mesto. Također što se tiče temperature, trenutno je 10 stepeni. Kao što smo videli u snimku, ljudi su u zimskim jaknama i otprilike negdje savjet, iako je napolju toplo i toplije za ovo doba godine, opet bez jakne, bez ove zimske jakne napolju nemojte izlaziti. Pritisak 965 milibara, vlažnost vazduha 79%, jutarnja temperatura je nekih 2 stepena, a juče je maksimalna bila oko 17 stepeni. I nekako po onim prognozama koje sam gledala, danas, sutra nas eventualno očekuje tako toplije, a onda, nažalost, i temperature koje su za ovo doba godine karakteristične neće više biti tih većih temperatura. Duva istočni vetar brzinom od 3 metara u sekundi. O, dobro, juče je bilo 5 metara u sekundi, danas 3 metra u sekundi, oslabio je vetar. Dobro, da pogledamo sada opširniju vremensku prognozu, kako nas vreme očekuje do kraja dana, ali i kako ćemo vreme imati u narednih 5 dana. Videli ste vremensku prognozu, danas u Pirotu moguće i kiša, a maksimalna dnevna temperatura 16 stepeni. Reći ću vam samo da Šahovski savez centralne Srbije pod pokroviteljstvom Šahovskog saveza Srbije, a u saradnji sa tehničkim organizatorom Šah kluba Čast i Slava iz Pirota od 16. dakle od danas pa sve do 23. novembra organizuje međunarodno otvoreno prvenstvo centralne Srbije u šahu. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje emisije Boje grada. Pratite naš program, a sutra sa vama Milica. Doviđenja i prijatno.